Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhina. Danas pripremam griz kolač sa šumskim voćem. Naravno, ovo je mrzlo šumsko voće, kupljeno. Krećemo odmah sa radom. I evo, kao što možete da vidite, pripremila sam manju šerpicu, uključila ringlu i tu ću dodati 700 ml mlijeka. Zatim, dve kesice vanilj šećera, može i jedna, ja volim tako dve da stavim. Dve kašike šećera. I ostaviti mlijeko da se zagreje do tačke ključenja. Zvane moji, drage moje ženice, mlijeko struji, znači samo što nije krenulo da ključa i pre samo ključenja, ubacit ću 100 g griza. Smanjiti temperaturu između petice i četvorke i lagano skuvati griz. Bez grudvica, naravno. I evo, drage moje ženice, kao što vidite, griz sam skuvala. Znači, nije ono gust, a nije ni previše da je taman kako treba. Vidite dok sipam. Ovo je najbrži kolač kada vam dođe za nešto slatko, verujte, milina od kolača, a priprema se baš onako brzo. I sada dok je ovako vruć griz, evo ostalo još za jednu ovu kašičicu, onda lepo svuda razvučemo, ravnomerno. I nosimo, naravno, da se ohladi. A za to vrijeme mi nastavljamo dalje sa radom. Što se tiče ovog kolača, verujte, njemu je potrebno da se pripremi 10 minuta plafon. Eto. Naravno, posle toga, eto, nema potrebe ni da ostoji. Odmah može da se jede. Eto, tako. I nosimo griz da se hladi, a mi nastavljamo dalje sa radom. Evo još malo ovako. I evo, dok griz stoji da se fino onako lepo stegne, ubacila sam šumsko voće, sve ukupno 300 g. Znači, ono, crveno. I ubacit ću jedan vanilj šećer. Što se griza tiče, tu sam ubacila dva. Kažem, vi možete jedan, a ja sam dva, a ovdje sam dodala samo jedan. I pošto je normalno ovo zaleđeno, dodat ću samo, evo vidjet ćete, ja ću sad lagano da sipam da vi možete da vidite. Evo, samo nekih, nema ni 20 ml vode. Eto. I sada ću sve lijepo da promješam. Ringlicu sam uključila. I ostaviti sada voće, naravno, da se otopi. I to brzo ide. Znate sami. I na kraju, evo, pripremila sam malu činiju. Tu ću dodati kesicu želatina. Zatim dodati 2 do 3 kašike vode. Promešati ovako, lepo. I ostaviti fino, lepo. Ja to kažem onako najobičnije da nabubri, da prosto mlađe ženice znaju. I to ćemo posle upotrebiti za dalji rad. Eto. Nekih 5 minuta sasvim je dovoljno. I evo, kao što vidite, voćkice su fino, lepo se otopile. I tu ću dodati 3 onako baš ravne. 1, 2, 3 kašike, možete 2, se zavisi koliko volite da je slatko, ali pošto je više kisalo ovo šumsko voće, može da se doda, evo, još malo. Znači, 3 onako dobre kašike. Znači, vi možete po sopstvenom izboru, možete i 2. Ajde, tako. I sada nekada se lijepo ovako promješamo i da se šećer otopi
Još malo i dobit ćemo fantastičan kolač. I evo, na trenutak sam sklonila ove voćkice, fine, lepe, šumske, crvene, i smanjila ovu ringlicu i sada ću ovako otopiti ovaj želatin koji je stajao nekih 2 minuta, verujte. Eto. Evo, ugasit ću za svaki slučaj i sada će to brzo, brzo da se pretvori u tečnost. Čisto da znate ovako, ne morate sada čekate, ne znam, da pripremite pa na pari, može i ovako. Evo, polako, polako, polako i dobija se tečnost. I evo, za manje, verovali ili ne, 30 sekundi je bilo potrebno sa strane gde je ova vruća ringla i evo, otopilo se. Eto. I sada naravno sve to ide ovde gde je voće. Tako. Promešamo. I ostavimo nekih 2 do 3 minuta. Da. Onako bučka. I evo, voće je onako izbilo je jedan ključ i još jedan. Promešala sam par puta i sada sklanjam sa strane. Zapravo da se malo, malo ohladi, a mi nastavljamo dalje sa radom. I na kraju, evo, dodajem 2 šlag kreme od vanile. Evo i druga tjesica, da ne bismo previše dužili. I obično tu iza piše 150 ml, verujte, ja ne znam koliko, daj za slobodno mogu reći, decenijima unazad, nikada po pustu sa kesice, već stavim 120, 110, 120, znači sve ukupno 240 ml. Ne 300, pošto piše kao jedna kesica, 150 ml hladne vode. Treba hladna voda, ali ja uvek dodam ovako. I dobijem fantastičnu šlak kremu. I krećemo odmah sa miksiranjem. I evo, poštovani moji, dragi moje ženici, dragi moji pratioci, kao što vidite, kolač se stegao lepo, stajao je nekih pa sat vremena i sada naravno preko ovih voćkica nanosim i šlak kremu od vanile. I evo, što se tiče kolača, slobodno mogu da kažem, gotov je i spreman je za degustaciju, samo ću malo ovako sa ovim krupnim delom, prosto malo samo prošarati, eto tako. I eto, dobili smo kolač koji nije ni previše skup, a možete da ga napravite kad god poželite i da se zasladite. I evo, poštovani moji, drage moje ženice, dragi moji pratioci i prijatelji, kao što vidite, griz kolač sa ovim šumskim voćem je na stolu. Mogu vam reći da se izuzetno brzo priprema, a da je fantastičnog ukusa. Nije onako, nema previše šećera, fenomenalan je. Ko želi da napravi, može i uvereće se i sam u ovo što ja sada pričam. Meni sada ništa drugo nije preostalo. Evo, ja sam približit ću samo da vidite kako je to lepo pače.
pritom se baš onako lepo vadi i mogu vam reći da je i izdešan kolač. Eto, pripremila sam parče da vidite kako je. Stvarno, ovo je toliko osvežavajući kolač da ja prosto ne znam šta da vam kažem. Evo, prosto vaše oči mogu da vide, a da ja ne pričam sada previše i da se hvalim. Jednostavan kolač, brzo se priprema, nije previše skup i možete ga napraviti i vašoj deci i vama i da se zasladite kad god poželite. Eto, toliko što se tiče današnjeg videa. Ako vam se dopada, vi poštovani moji, pretplatite se na kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno. Lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima. Lepa pozdravlja moje ženice, dragi, kraljice, carice, moje pratioce. Hvala vam na ukazanom poverenju i moje prijatelje. I do nekog sledećeg videa. Lepa vaša vam želi svako dobro, pre svega puno zdravlja. Ćao i ljubim vas sve.